Regionalna razvojna agencija Jugo saradnje sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot promotivnim događajem koji je posvećen podsticajima obeležava Evropsku nedelju preduzetništva. Ovo je bila prilika da se predstave preduzetnici sa iskustvom, ali i motivišu oni koji žele da pokrenu sopstveni posao. Sanja Obradović, stomatolog i vlasnica Sanja Dento iz Pirota, mogućnost u pokretanju posla videla je kroz program Helpa. Kaže da je bilo bojazni u početku, ali da se upornost isplatila. Korisnik je i drugih podsticaja. Kasnije sam proširila delatnost, razvio se posao u dobrom pravcu, pa sam zaposlila doktoricu i tu sam dobila preko Nacionalne službe za zapošljavanje dodatna sredstva. Kasnije sam aplicirala i kako se posao razvio, bila je potrebna nova oprema, pa sam preko fonda dobila deo sredstava za kupovinu novog rengen aparata. Onda je nekako umeđu vremenu išla i onaj krizi i sve to, ali smo nekako progurali tu situaciju, jer ponovo, mislim, posao je specifičan i kad zub zaboli, jednostavno morate da rešite situaciju. Zadnje za koje sam aplicirala, to je za EU Pro Plus program, projekat za jednu kupovinu nabavka stolice i lasera. Mislim, samim tim što širimo delatnost, moramo i da osavremenjavamo opremu i da uvodimo nove usluge. Ministarstvo privrede je za ovu godinu za različite vrste podsticaja i programa namenilo sredstvo u iznosu od 4 milijarde dinara. Bespovratnih sredstava namenjenih za investicije u opremu, proizvodne poslovne prostore, za novo zapošljavanje, za samozapošljavanje. Iskustvo pokazuje da interesovanje postoji, ali kako je ovo krizno vreme započeto još 20. godine vezano za pandemiju COVID-19, interesovanje je, da kažem, neznatno manje, ali ima i dobrih primjera koji ohrabruju, a to je da mladi preduzetnici konkurišu i dobijaju po programu za početnike, odnosno za mlade preduzetnike, i maksimalni iznose od 6 miliona dinara koliko iznosi po ovom programu. Cilj ovog okupljanja bio je da se potencijalni preduzetnici iz Pirotskog okruga upoznaju sa lokalnom i regionalnom poslovnom infrastrukturom i da se podstakne veći broj ljudi da započnu sopstveni posao. Oni koji su korisnici programa kažu da administrativni deo ovih programa nije komplikovan i da ne treba da plaši one koji žele da uzmu stvar u svoje ruke. I mislim da mladi ljudi ne koriste ta sredstva do kraja i mislim da nisu do kraja ni obavešteni sad. Ako hoćete da se informišete, uvek možete dobijeti informacije, ali nekako nam je, da li nam je takva sredina, da li smo uplašeni tih svih papira i toga, tako da ja predlažem svima da se malo bolje informišu i mislim da postoje mogućnosti da se ovde stvarno razvije posao i da ne moramo da odemo u inostranstvo da bi zaradili i bolje živeli. Učesnike skupa sa programima finansijske podrške namenjene malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima upoznali su predstavnici Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, Nacionalne službe za zapošljavanje, ZIP centra, Komore i Razvojne agencije Jug.